Učesnica zadruge P. Dalila Dragojević razgovarala je sa drvetom mudrosti u svojim sukobima sa Dejanom Dragojevićem, ali i u odnosu sa Filipom Carem. Zašto te je Dejan iznerviralo, pitalo je drvo mudrosti. Sve je bilo normalno, uzela sam da očistim kogod je bio, ja bih uzela. Vratila sam se u kuću gde mi je Dejan prišao i kao je složila posteljinu. Eto, daješ povoda i ja sam tu pukla. Ne znam ni šta pričam, ni šta radim. Izluđena sam. Dobro mi dolazi da se odmaknem od ljudi kada osjećam da ću pući. Došao u pušionicu, ne znam kako krenula priča, bolesna su mu pitanja, gura me, odaljava me od sebe, vidiš da nisam dobro. Zaplakao je tu, ja ga gledam u čudu. Ona kaže da ide odavde, rešička je otišla za njim. Obišla sam cijelo imanje, nismo mogli da ga nađemo, videla sam sedi u spavaću gde je po ko zna koji put rekao da je sve shvatio, ali njega povređuje što je Filip izjavio da je naš brak loš i ništa, govorila je ona. Kakav je vaš brak u tvojim očima, upitalo je drvo. Imamo problem, ali nije nerešiv. Prvi put sam ja kriva, dala sam povoda za neke stvari koje su se desile u izolaciji. Komunicirala sam sa Filipom na način na koji nije trebalo. Opustila sam se u druženju, napravila situacije koje nije trebalo, ali opet sam radila stvari koje osjećam, dodala je Dragojevićka. Dalila, šta osjećaš? Pitalo je drvo. Želim da budem sama, kao neka što sam bila kad sam se borila sama. Ja njemu to uporno pokušavam da kažem. Samim tim što ćeš pokušati da odbrniš mene od nečega, uništit ćeš mene. Filipu sam rekla isto, distanca. Nisam zaljubljena, ne može mi se svidjeti nikad niko ko se tako ponaša. Svaki moj bivši je bio na taj fazon. Ja sam u Dejanu našla ono što nisam kod drugih i sve je super. Došla sam do tačke da me ne zanima ko će šta da kaže, pričala je ona. Šta ti se ne sviđa u carevom ponašanju, upitalo je drvo. Ne sviđa mi se ništa, čovek ne zna gde udara. Dalila, da li Filip ume da te nasmeje, nastavljaju drvo. Ume što da te lažem. Po svemu sudeći, ništa ne može da bude kao pre. Dalila je presekla i brak sa Dejanom je pred krahom.